Ovo je emisija bez kočnica. On je sa 32 godine ušao u politiku. Već posle 10 godina bio je predsednik vlade, prve demokratske vlade, jedne od prvih demokratskih vlada ondašnje Srbije. Potom je bio ministar policije. Veoma značajna funkcija u Srbiji uvek bila. Ali bio je jedan od onih ljudi koji su bili nosioci kovčega pokojnog Zorana Đinđića. I to je bio možda posljednji put da su ti nosioci kovčega bili zajedno. Moj gost, Zoran Živković. Zoran, da li na televiziji upotrebljavaš jezik koji upotrebljavaš kad govoriš kao političar? Pa da, pošto je televizija jedan medij gde političari vole da govore. Ali da lažu ili samo govore? Pa zavisi. Onaj ko laže, ceo život laže i kad se bavi politikom ili se bavi nekim drugim poslom. Jel se to vidi po nosu ili... Ne znam, ja, za mene kažu da imam grčki profil, tako da ako je to mera, onda sam ja apsolutno iskren, ako po toj nauci se meri. Ako lažete, onda imate problem da to ne može da traje večno. Ima stara ona priča, možete da lažete sve ljude jedno vreme, možete neke ljude da lažete sve vreme, ali sve ljude ne možete da lažete sve vreme. I vuk, ponos. Meni je lakše da govorim istinu, bez obzira koliko to bilo teško, ponekad bolno i za mene i za okruženje, zato što ako lažete, mora pamtite kad ste šta koga slagali. To je teška mentalna radnja. Nema, to je, niko ne može. Niko ne može da... Zato je bolje da govorite istinu. Nekad će to ljudi biti zahvalni zbog toga, ali mnogo češće će reći kako si mogao, pa zar to, pa zar je tako, pa tako je. Meni je lakše tako, ja sam tako vaspitan i u kući i kroz ono vaspitanje koje ide uz školovanje, uz ulicu, uz posao. Tako da, ja sam privatnik inače od 1986. godine, osim ovih delova. Sada čekaj, to hvališ ili se žališ? Hvalim se. To je bilo isto hrabro. Pa zato i pitan. Osnovao sam, to se zvalo ugovorna organizacija udruženog rada. 7 ili 8 je osnovano u istoriji čovečanstva. Naravno, samo u Srbiji su postojale. I zvala se Tehnomeding, a pre toga je Super Team. Dve od tih 8 sam ja osnovao sa kolegama. Prva je se bavila prodajom računara. Proizvodnjom i prodajom, a računari se proizvode kao i sad u Srbiji. Znači, kupite 3 dela, ono monitor, matičnu ploču, nekoliko stavite ih i spojite to za pola sata. I mi smo pobedili, to mi je onako vrlo ponosan na to, na tenderu, znači tender, Centra za marksizam Beogradskog univerziteta, gde je predsednik upravnog odbora bio neki Jagoš Purić, on je bio Miloševićev neki dobar drug, i pobedili smo IBM, Digital i Honeywell Bull. To su tri ogromne svetske firme. Ti si iz Niša, elektronska industrija, RF. Honeywell Bull je bio iz Niša. Oni su u Nišu pakovali te računare, a mi smo se zvali Super Team Aleksinac. Zašto smo pobedili? Zato smo dali isti kvalitet, upola niža cena, gde smo imali 100% zarade. Ali smo u firmi bili nas troje, a ove druge firme su... Imali troškove ove druge. Nula. Tako da je, to je, kad kažu gde je prvi milion, nije baš bio milion, ali od tog posla, to je bilo jedan kamion računara za Centar za marksizam Beogradskog univerziteta, ja i partner smo zaradili po jedno 40.000 maraka. Čisto. O, lepa. I pitajte, u Beogradu prvi PC računari na Šumarskom fakultetu. Da li piše Aleksinac na njima? Ne, to je. Ali je, to je isto par meseci kasnije, tu je isto bila ogromna količina i to je isto bila neka velika zarada. Tako da, i eto, tad isto nismo morali da lažemo ni kolega ni ja. Ja mislim da je bolje u životu kad ne lažeš, osim postoje one bele laži, kažu, ali to je opravdanje. Šta je bela laž? Bela laž je da ne kažete nekome nešto što će da ga teško povredi, a istina je. Onda ga slažete. Da, to je prečutana. Kad je, ne do Bog, neko bolestan, kad znate nešto o njemu ili njegove porodici, a oni bi da se to ne zna, ali to je opravdanje za velike lažove. Znači, bolje da nema ni belih laži nego da bilo ko laže. A sad ovako, kako voliš da te predstavlja ljudi? Pa ja imam 58 godina, javna ličnost sam, poslanik sam od 1994. godine. Svašta sam, bio sam gradonačelnik Niša, bio sam ministar, bio sam poslanik. U dva mandata si bio gradonačelnik. Drugi put izabran, pa posle mesec dana otišao na mesto saveznog ministra unutrašnjih poslova. Tako da mislim da u Srbiji svi znaju ko je Zoran Živković, mada u Srbiji ima puno Zorana Živkovića.
U gimnaziji, u prvom razredu... Čekaj, jeste i onaj što je igrao za reprezentaciju, Zoran Živković? Da. Polutka. Tuta. Ne, bio je Zoran Živković Tuta, on je branio on je bio rukometaš, a ovo je bio Partizanov Zoran Živković. To je mlađi, to se ne sjećam. Recimo, jedan veliki pisac srpski i profesor. Zoran Živković, fantastičan. Zoran Živković, koji je srpski ekspert za naučnu fantastiku, on ne piše naučnu fantastiku, on piše jednu drugu vrstu literature. I sjećam se, mi se znamo inače još pre moje velike politike. I onda mi je rekao, kad sam otišao sa mesta premijera, kad smo sreli, ja sam, kaže, inače dobio 20 mailova koji su bili upućeni vama. I ja sam odgovorio na njih. Ja sam rekao da ja nisam, ali sam odgovorio. U prvom razredu gimnazije, to je bila 74. ja mislim, nas trojica smo bili Zoran Živković. U jednom odeljenju. U prvom sedam. I onda kada neko prozove i kaže Zoran Živković, mi kažemo izjasni se da li je B, da li je G, ono srednje slovo. A da znaš na tu foru zašto kaže neće se uvrediti ciga da je trojici sinova svi se zovu Jay. Kad kažem Jay pivo, dođu tri piva. To ti kad razredni kaže kreda, Zorane donesi kredu, vas trojica donosite kredu. Tako da ono što sam ja radio, žao mi je što recimo ne mogu da se predstavljam kao vinar. Jer sam hteo da to radim do kraja života. A zašto vidiš da to tebi stalno kaže, aj sad to onaj što trguje sa plantažama, a to će doći posebno. Hteo sam kad si spomenuo tu gimnaziju i taj Niš. Koliko taj Niš i to detinjstvo i mladalaštvo Nišu obezbedi nekog, to je kako mu život obeleži ili ne obeleži? Pa sad treba se setim, naravno. Tad kad sam ja bio u tim godinama, bile su tri gimnazije u Nišu, Stevan Sremac, Bora Stanković u istoj zgradi, pa prepodne ide Sremac, posle Bora i obrnuto. I bilo je Svetozar Marković koju su zvali Grobarska. Zašto? Zato što je pored groblja. Ema su Partizanovci. Pored groblja, ovo je bilo u centru zgrada. Ta Sremac je imala dužu tradiciju, ali mi smo tad voleli da se priča i tad jeste, kažu, bilo da je u tom trenutku Bora Stanković bio po znanju, po tome kakvi ljudi su izlazili odatle, da je ona bila najbolja. Recimo, Branko Miljković je učio gimnaziju u tom zdanju. Tako da, lepa sećanja me vezuju za to vreme. Mi smo bili prva generacija koja je odbila. Verovatno je neko već bio rešio, pa smo mi kao to uspeli da ostvarimo. Mi nismo nosili uniforme. Aha, one koje su morale... One, teget, one. I to je bilo, boga mi, ali stvarno, to je istorijski... Jeste napravili štrajk ili... Nešto, pa rekli smo nećemo. Nećemo. I onda su rekli važi. I mislim da su samo neki Piroćanci, nema se da mi se urede, da samo je Pirot, recimo, ostao u celoj Srbiji da nosi uniforme. Sada vidim da se to vraća. Bilo je objašnjenje da ako skidam uniforme, vidjet će se razlike u materijalnom stanju, socijalne razlike. Onda smo se mi šalili, pošto već imamo 14-15 godina, nešto kao znamo, pa kako u socijalizmu da postoje socijalne razlike? To ne može da bude. To ne ide. A zašto si inače? To su bile kose do ovde. Nosile se zvonarice, fijaruđi i ne znam, rifle su bile. Super rifle. Super rifle. I šta se slušalo? Slušao se Jimi Hendrix, slušao se Uriah Heep. Smak je počeo tek. Bilo je ili si smakovac ili si za bijelo dugme. Ja sam bio militantni smakovac. Dobro. Znači, to moraš da mrziš bijelo dugme ako si za... I obrnuto. A danas kad sabereš tu muziku jedna i druge? Smak, naravno. Smak. Crna dama, šumadijski bluz. Tako je, vidi se da se to... Sad bi volao da ga otpevam. Da se to pratilo... Sanjao sam Žutu dunju, sad bi volao da otpevam, ali ne možemo u srede emisije. Žutu dunju za Rangaj. Da, kako ne. Bio sam čak, evo sad da se pohvalim, predno, pa ima boga mi 10 godina, kad je Zoran, basista, hteo da nastave da sviraju, i onda je Točak imao kao neće, pa kao da li je zaboravio, pa da li ima smisla da oni nastavljaju. I onda je bilo da ja, kažem, čekaj bre, mislim, kako ja mogu da motivišem Točka da tako nešto uradi. Onda je rekao, pa daš, on poštuje, ti si bio to šta si bio. Ja sam već bio van politike tad i onda jesam ja stvarno i poslao tako. To je pred koncert u Areni? U Areni, jeste. U Areni. Bio sam na tom koncertu, bio još jedan bubnjar da bi malo pokrio kepu. Pa to mu je sin. A je li sin? Da, to mu je sin rođeni. Ali ima jedna interesantna u knjizi razlike Gorana Petrovića, govori o bioskopu,
čuvenom bioskopu, mi se zvao Evropa ili tako nešto u njegovom Kraljevu. I bio je momak koji beleži, teo da bude bubnjar i beleži i imao je svoj jezik. Kad sluša muziku u filmu, kada je tam, tam, tapa, tap, tam i on sve znao. I ode na koncert, smaka i vidi kepu i kaže, ovo je bolje udara bubnjave od mene nego ja. To ima fantastična rečenica koju koristimo danas. Znači, pred neki koncert, ono kad su bili na Ušiću, to je posljednji veliki koncert koji su imali, tad sam još radio sa vinom, pa ja njima pošaljem, ne znam, 100 boca vina, oni mi daju 10 karata, super, i mogu da uđem na jam session, nego na one pripreme na vežbe pre koncerta. U Sava centru su negdje vežbali dole i onda Kepa, Kepin sin i Kepin unuk. Tri baterije. Tri bubnja. A vidi, je li ovo tipično za naše političare da znaju rock'n'roll pozdrav? Pa ne znam, neki vole da pevaju. A ne znaju, to je najgora stvar, to je nesretni Dačić, tada mu radim. To je najgore kad nešto hoćeš, a ne znaš. A voli, čekaj. Važno je da voliš. Pa da, samo do neke mere. Ima oni koji slušaju rock'n'roll, koji su slušali rock'n'roll. Znam da se Toma Nikolić hvalio da, ali nisam čuo nikad. A rekao mi jedno da je mnogo volao pesmu San Francisco, Scott McKenzie-a. To je bila himna hipika, koliko znam, 68. godine. Ja sam malo mlađi. Dobro, otpevat ću ti posle. Ono koja, znači, Dinkić se hvalio da svira i on jeste svirao. Monetarni udar su imali grupu. Treba vidjeti, i to postoji snimak. Da. Jednog događaja u restoranu, mogu slobodno da ga pohvalim, Tabor, na kraju bulevara kod Joce. I tamo je jedno veselje, na kome pevaju i sviraju. Jedna grupa iz Niša zove se Groš, ali tu uzimaju učešće Pitić, Vlahović, Lečić, negdje ja nešto, pa još neki drugi. Znači, misliš kao da smo osvojili vlast na celom svetu ili ne znam, to je posljednji dan naše vlade. Mi smo napravili žurku kao da smo dobili na izborima, a ne kao da odlazimo iz politike. Inače, u toj kafani je bio jedan sastanak glavnog odbora Demokratske stranke. Nisu bili glavni odbori. Tamo smo išli kad treba se donesu teške odluke, a da nas ne prisluškuju. A bila je kafana... A da li se ne prisluškuju, jesi siguran? Naravno, kako ne. I reći ću posle gdje imam dokaze za to. Da ste ili da niste? A kad hoćemo da... Da jesmo. A kad hoćemo da vlast čuje šta mi radimo, onda smo išli kod Zorana u Verdi. Zoran Luković, Verdi u Čumićevom. Dobro. To je ispod stranke. On je bio naš član, drugar. Uvek odemo tamo i kad hoćemo da... Oni znaju šta mi hoćemo da radimo. Znači, to je kao da ih uplašiš ili da im kao nešto da ih pretiš. Onda sedemo tamo i onda smo se šalili i kažemo da štedimo malo ove resurse. Da ne trče okolo sa onim mikrofonima, nego tu kod Zorana stoji non stop iznad jednog stola. A čekaj, ste imali napisano i čitate, pošto nema napisano? Ne, znamo sve. A inače, vrlo jasno, ja sam kao savezni ministar stručnih poslova od 2000. do negdje, do 2003. marta, po nekom starom zakonu, tada je to ministarstvo bilo više politički važno nego suštinski. Ono je bilo 30 puta manje nego republičko, ali je još uvijek važio zakon da ima nadzornu ulogu nad republičkim ministarstvima. I tad je DB bio još uvijek u policiji, nije bio posebno kao sad. I onda ja zatražim po pravu nadzora dosije Zorana Živkovića. Svoj dosije, dobro. I to bez bilo kakvih... I jesu li doneli tvoj ili od nekog drugog Zorana? Naravno, moj, bez bilo kakvih prepravki. To prepravke su bile... A kad se posle daje, pa preškabe? To je 2000 stranica. Toliko ima? To je svuda gdje se ja pobiljem. Nije to samo moj dosije, nego i iz drugih dosijeja gdje sam ja... Izvučeno gdje si... I to ti je... Gdje si gostovao u dosijeju. 96. godine mi je mere zaveo Jovica Stanišić. Dobro. I to je kompliment. I to ću da objavim uskoro. Ja sam naravno to iskopirao. To ne znam da li je baš bilo po zakonu, ali u svakom slučaju to je sad istorija, tako da... I to radi se o meni. Šta može čovjek da pročite tamo sve? Pa recimo, zašto su mi... Odredili prvo mere? Mere. Zato što je svojim radom uspeo da angažuje i okupi studente, profesore, radnike, sve... To je loša osobina, znači. Ne, on to sve... Znači, to što oni pišu, to je fenomenalno. I na kraju kaže čime je dokazao da radi protiv ustavnog uređenja i tralala Srbije. I ja imam to, ta prva stranica, ja se hvalim uvijek time.
Kad kažem, kad neko posumnja u mene, kažem, bolje šta je. Izvini, koga sam sve okupio, a bio sam protiv države. Tako je, i u potpisu Jovice Stanje, jedan Nišlija koji je tad vodio Niški DB je dao predlog i ovaj to sve potvrdi. Onda analiza porodice. Dobro. Znači, otac, da te ne pitam, u porodicu to sve stoji tamo. Otac, majka, deda, baba i majčini i očini, žena, njeni roditelji. Čak se moja čerka pominje da imam čerku Milenu od 5 godina. Ne znam što je to važno za službu i za državu u tom trenutku, da bude napisano tamo. Ali ti hvalospevi u mojim roditeljima, moj otac je ratni vojni invalid sa Sremskog fronta. Hvalospevi o tastu i tašti koji su bili ljudi, o mom dedi, jednom i drugom, u mojoj supruzi, ja sam rekao ženi, slušaj, da sam ranije vidio ovo, ja bi te oženio bar 2 godine ranije. Koliko si dobra bila po ovo. I onda bi porasla 2 cm, bi bila malo letna. U tom dosijeu je sve tačno. Sve što piše, to, osim kad nije znao baš da shvati taj čovjek čiji sam ja bio posao. Ja sam imao svog Luku Labana, kao iz profesionalca. Ali čekaj, zvao se Toplica, neću da kažem prezime, kome sam ja bio posao 5 godina. I samo on je sve to radio. Sve piše tačno, osim poslednje rečenice, šta god da piše gore, dole piše čime je dokazao da nastavlja da deluje sa antidržavnih pozicija, srpski ekstremizam i terorizam. A sad ispade... To je moja dijagnoza. Ispade da si ti izraz ovih dobrih ljudi ispred. Tako je. To je očigledno. Pa kad sam vereš, da. Očigledno. Jednom sam samo, čitam, ne znam, koji kaže... Tog dana Zoran Živković, pa onda tu skraćenice, ono, u 3 reda sve šta se tu radi, merom presluškivanja telefona, utvrđeno je da je se čuo sa Drašković Vukom, Đinđić Zoranom i Pešić Vesnom i izdao im sledeća naređenja. Kako ja njima da izdajem naređenja? Ne razumem. Ja ukapiram, oni su dan pre toga bili u Nišu, imali smo miting neki. Ja ih sutra podsjećam na neke dogovore i kažem, ej, moraš Zorane da zoveš Peru, pošto juče smo se dogovorili, Vuče, ti sutra odeš ovamo jer... I to su ta naređenja. I oni to vide kao naređenje. A inače, isto je jako interesantno kad mi je ukinuta mera tajnog praćenja. Dobro. O, to je operativna obrada, to je full service. Dobro. To sve te slušaju, gledaju, slikaju... Znači, super je za... I imali lepi fotografije. Nisam vidio taj deo. Fotografije nisam vidio. To se ukida 2. novembra 2000. godine. Mesec dana posle 5. oktobra. 3 dana pre nego što ja treba postane ministar. Što još uvijek se ne zna javno. Ali se zna... Ali Rade Marković, da. Pa mi on ukida onako dan pre nego što ću ja da budem ministar. Da se zna ko ti uradio. I šta piše tamo? Primeno mera, PO, to je prethodno obrad, i OO, tad do tad, do tad, nije utvrđena protivustavna i protivzakonita delatnost Zorana Živkovića. Tako da ja imam od države napismeno da sam ja anđeo Boži. Pa sad, ako to neko negdje napadne, donete. A šta misliš, da li sad postoji, da li te prati? Da, da. A zašto bi te pratili? Pratili su me i u vreme kad su moji bili na ovoj vlasti. Da su te platili tvoji ili? Da, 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 da. Šta znam, mi se šalimo... I sa Zoranom dok je bio živ, kao, pa to mi djelujemo i edukativno, znaš. Znači, dobro je da slušaju malo, otkriju neke nove prostore, vidike, malo da shvate da nije sve, ajde lažeš, ajde kažeš, ono, da merimo u santimetrima nešto što nenormalni muškarci rade, ili ajde da se hvalimo bolje palčevi šta smo, tako je, nego ajde malo da se bavimo i nekim stvarima koje su suština. Znači, to je recimo jedna... ono, ekstremna laž. Laži su, naravno, u politici vrlo česte. Laž da je Zoran Đinđić tražio da se produži bombardovanje. Da. Ja kažem, ajde, nađite mi gde to piše. A uporno se ponavlja. Gde to piše? Kao što je da sam ja rekao ljudima da ne plaćaju struju i da spaljuju svoje račune za struju, pa su posle neki nagrabusili zbog toga. Ja kažem, to je bilo na mitingu. Gde je naravno bila služba, gde je bilo 5 novinarskih ekipa minimum. Kako niko nije snimio to? To su laži i masa takvih laži. A šta si najgore tamo pročito o sebi u tom dosijelu? Pa ništa. Ili otprilike čisto pišu upravo, činjenice da pišu. Osim kad su pogrešili negde nešto. Da. Znači, apsolutno, kažem, sve što piše tamo je tačno. Jer posao njihov je, to je tajni dokument. Da, da, da. To nije za... Za nekoga pa da muvaš i... Neke televizije pa da te napljuju. Nego to je za nekoga ko treba da donese odluku u odnosu na to. I tamo su surove činjenice.
Osim zaključka. Osim posljednje rečenice koja gaši, je uvek čime je dokazao... Koja je copy-paste, uvek piše ta i zato je mera opravdana i nastavlja se primjena mera. E dobro, sad ovako, pošto su čuli malo pre, dakle, od roditelja u koje su nahvalili čak i ovi, jel tako? Svi. Kako da ispadne dete koje ode u politiku? Pa se uprlja čovjek time ili ne? Ajde prvo da odgovorimo na to. Pa naravno da se uprljaš, ali šta god, šta, mislim, to isto... I kao ja u novinarstvu. Ako se bavimo stereotipima, da. Onda će uvijek reći, će se reći da je političar, ima tri one stvari. Ili je glup, ili je lopov, ili je seksualno nastrojen. I onda političari kažu pa najbolje da kradeš. To je naj, mislim da si glup ili da si on. Ja mislim oni kraduckaju. Kao što je recimo o novinarima stereotip da smo alkoholičari. Ja sam pokazivao sklonost ka praćenju politike međunarodne strane, jer naše nije bilo tad, još u osnovnoj školi. Ja sam u šestom, sedmom i osmom razredu nisam odgovarao istoriju nikad. Zašto? Mada sam i učio. Zato što je nastavnik video da ja pratim šta se dešava, pa ja jednom u 15 dana od 20 minuta, pola jednog časa držim predavanje o tome šta se dešava na Arapskom frontu, u Vijetnamu, dole po Čadu, po ne znam... Briefinguješ ove. Tako je, tako je. Isto je bilo u gimnaziji geografija. Isto pola. Ja mogu da odgovaram ako hoću, ali četvorku sigurno imam samo ako kažem šta ja čitam u novinama. A ako ješ peticu, onda moraš da odgovaram. Nešto je od lekcije. Tad nije bilo domaće politike. Meni je Tito bio nešto kao tu postoji nešto. Da li ja hoćem, neću, postoji. Niti sam ga mrzeo, niti sam ga voleo. Nisam jugonostalgičan, ne mrzim nikoga koji je živeo sa nama i koji danas živi. Ali da je ta Jugoslavija mogla da opstane, ona bi opstala. To da su velike sile rastrojile, to je besmisleno. Nju su napravile. Jesu pomogle? Napravile su, ne. Napravile su velike sile. Ali tako da će se raspasti jednom. Jugoslavija je napravljena da bi se smanjio uticaj Austro-Ugarske i Turske nakon Prvog svjetskog rata. Ali je genetska greška u tome i tad je to bilo mnogo važnije nego sad. Da si spojio dve vere. A da, naravno. Koje su, sad je to, čini mi se, manje važno. I bilo je bolje rešenje da su napravljene dve Jugoslavije. A da se smanji uticaj. S jednom religijom i drugom religijom. Tako je. Jedno, nešto što bi se ne bi zvalo Velika Srbija, ali bi praktično bila ta Velika Srbija. Znači, ono, pola Bosne, Crna Gora, ne znam, more do ispod Splita, Dubrovnik nezavisna. Drina je uvek granica, otprilike. Ne, pola Bosne. Pola Bosne. Pola Bosne. Po etničkom principu, tad je to bilo normalno. Naravno, ne prizivam to sada. Govorim o prvih 20 godina 20. veka. I neka druga gore koja je bila hrvatsko-slovenačka, da ona smanjuje uticaj Austro-Ugarske, da mi smanjujemo uticaj Turske i mi se nikad ne bismo posvađali, što je meni najvažnije, do nivoa da se pobijemo. Do nivoa da pogine 100.000 ljudi ili 200.000 ljudi ili milion ljudi u ratovima 45. ovim u 90. godinama i sa jedne i sa druge i sa pete strane. I toliko ljudi koji su napustili državu. Ali da sad to ne možemo da vratimo nazad. To je već završena stvar i sad je tu smo, gde smo i šta smo. A prvi put sam u politiku, domaću politiku, da me nešto interesuje, to je kad sam vidio Miloševića. Meni je to bilo na prvi pogled nešto, da li je ovaj normalan? Zašto? To sad imam i sa sadašnjim. Šta ti je ovaj predsjednik? Taj neki, ta bahatost, to neko ja ću, sve ćemo, mi ćemo, ovo ćemo, mi ćemo. Dok je još bio na nivou fotokopija onih sa njegovim likom, ja sam to cepao. Nisam se baš vozio ove autobusima, već sam tad bio privatnik, ali gde god vidim onu fotokopiju njegovu, ja je pocepam. Jesu je hapsili? Ili ne. Ili je skinem pa odnesem u firmu i okačim je u toalet, ako neko ima probleme sa probavom da mu pomogne. Isterivao sam ljude sa... Tad još nisam slavio svoju slavu, jer nisam bio ni oželjen. Ali sa tuđih slava, kad počne da mi hvali Miloševića i tu neku politiku, prekidao, ima, to pisalo u novinama, promocija lista sa Jež. Da. Oni stave u srednja strana kao poster smrt fašizmu, slobodan narodu i njegovu fotografiju. Taj tiraž bio 100.000. Tako je. I u Banovini, u Niškom univerzitetu, ide promocija toga. Ja sedem prvi, čekam da završe ovi što hvale to. I onda, kaže, mogu da pitam nešto. Da li sam ja fašista ako mislim da Milošević nije dobro za Srbiju? Šta ste rekli? Hvala na pitanju. Ova tribina se prekida. Ovo je završena i... Znači, sad 5 kamera je bilo tad prisutno.
pazi, Jež koji treba da se bavi satirom u to vreme. I onda sam ja, kaže moja žena, da bi ja vjerojatno bio mrtav da nisam ušao u političku stranku, jer sam bio toliko agresivan da ulaskom u političku stranku ja sam malo spustio. Ipak to više nisi sam, moraš da brineš i o kolektivu. I malo jezik mora se bira. Tako je, moraš da izbaciš 50% onoga što koristiš u kritici Miloševića. Tako da je, eto... A jesi upoznao Miloševića? Ne. Kako ne, nikad nisi otišao kao predsednik stranke? Ne, ne. Znači, samo je Đinđić išao ponekad? Mislim da ga je Mićo vidio jednom i Đinđić jednom. 90. godine više partijski sistem. Da. Ja gledam šta se dešava isto i vidim... Naravno, jedna demokratska stranka je tad bila interesantna meni. Mada i UIDI, moram da priznam. I sreo sam se sa Nebojšom Popovim i on mi rekao, ako u Nišu nađete još petoricu koju misle kao vi, osnovite, nisam uspio da nađem još petoricu za UIDI. Demokratska stranka, ne zbog Mićuna koga cenim, ne zbog Zorana koga se, naravno, najviše cenjen čovjek u mom životu, nego zbog Borislava Pekića. Pošto je on meni, ja sam isčitao njegove knjige do svoje 25. godine, sve što je napisao i posle toga... Veliki mu je opus. Jeste veliki opus. Ja sam imao u jednom trenutku puno vremena zato što sam imao jednu tešku saobraćajnu nesreću gde sam skoro dve godine bio vezan za postelju. I kako čovjek prođe? Kako mu prolazi vreme? O čemu razmišlja? Znači, o svačemu. Od suicida da propadao. Mislim, bio sam mlad, pa nije bilo to, ali to šta ja radim ovde, kako ne mogu da se pomerim. To si zdrav i ne možeš da ustaneš iz kreveta zato što te neko zgazio na pešačkom prelazu, pored tebe ubio čoveka, ti si imao sreće da ostane živ, onda te doktori unište što ti pri operaciji unesu nešto što se zove osteomilitis. Da ne pričamo o tome. Raspada se kost. Meni su Slovenci spasli nogu posle dve godine. Inače je bila isečena. No, ajde da... Ne samo interesuje. Ali, s druge strane, imaš puno vremena. Da. I onda imaš lepe stvari. A i prijatelji se prorede malo, jel? Ne. Ma jok, pa to je bilo svako večer žurka kod mene. Neka ono, ne pijanka, nego jedno druženje. Da se dođe, to je jako bitno. I onda je čitač, znači Pekića, Kiša, Bulatovića, iščitao sve živo što je dotad bilo napisano. Zlatno runo čitao dva puta. Ja mislim da smo Pekić i ja jedni ljudi koji su dva puta čitali Zlatno runo. I čovjek je bio moja potpuna fascinacija. I on je bio među 13 osnivača stranke. Naravno, cenio sam i većinu drugih koji su bili tamo, među tih 13. I negde tamo pred izbore u novembru, izbori su bili u decembru 2000. godine, ja da se učlanim tamo, tek vidim u novinama tog jutra Demokratska stranka predlaže princa Tomislava Karađorđevića za kandidata za predsjednika Srbije. Čekaj, a još jedno. Kako možeš da predlažeš princa za predsjednika? Bilo kog princa. Ja sam inače se već sreo sa Tomislavom. Dobro, jednom princa ovog rokera, to možda. E, možda. Ja sam inače imao prilike da se sretnem sa Tomislavom Karađorđevićem nekom prilikom. On je čovjek bio šarmer. Ali naravno, kako njega za... On posle podne kaže, stavam pada na pamet, odakle, jad za predsjednika. Pa ja sam princ, to je kraljevina i republika, to je monarhija, to je potpuno besmisleno. I onda ja kažem, ne dolazi obzir kod ovih budala da se učlanujem. I kad sam... Onda me je Dragan Domazet, predsjednik gradskog odbora u Nišu, tada kasnije profesor za nauku u Zoranovoj vladi kod mene, kao, ajde, budeš sponsor stranke, onda za jug Srbije, posao je tad išao dobro, se kažemo, ono, važi. Onda sam upoznao Zorana i Koštunicu i Miću na 91. godine, recimo, nekom skupu u Nišu. I tad sam ih pitao ko je predložio princa za... Sva trojica su rekli, ne. Mislim da su nabedili Svetu Stojanovića ili tako nekoga, da je to bila njegova ideja. Sociologa. Tako je. Sumnjam da su rekli istinu. Suvima se, što bi rekli Crnogorci. A onda je, Zoran me par puta zvao, kada je, dobro, hvala ti što nam pomožeš materijalno, ali mislim, pošto smo mi pričali, vidim da ti kapiraš politiku, što se ti ne angažuješ ono malo više. Ja kažem, i onda, zašto sam prvi put se upisao u političku stranku, imao sam ta 32 godine, bilo neko društvo iz gimnazije, nas petorica, šestorica, koji smo se viđali svake subote. Pijemo kafu negdje, u kafiću. I dođe 90, počne 92. godina, ta nije bila hiperinflacija, ali već bila inflacija 40-50%. Nas dvojica smo privatnici, ostali su lekari, ekonomisti, pravnici, inženjeri, dva lekara i ovo pojedan, koji rade svi negde. I tek polako
Nema jednog, nema drugog, nema trećeg, nema dvojice na tom redovnom mitingu. A živi? Živi. Tu kažem, šta je svojim ljudima? Pa kaže ovaj kolega privatnik, pa kaže, kako ne kapiraš, bre, ljudi nemaju para. Pa kaže, šta bre, pa mi ćemo da platimo to. Koji pa, imamo, jel? Ne, kažu, to je poenta. Neće oni, mi smo drugari od prvog gimnazija. Sramota ih. Ali sramota ih je. Toliko da od mene da ga bude sramota, porasli smo zajedno praktično. Ja pitam, pa kao, stvarno, ti ne primećuješ to, jer nama je to stvarno bilo privatnicima tad ništa. A njemu nešto naliko ovome što je danas. Gde lekari rade za 500 evra. A treba im, ako žive u Beogradu i izdržavaju porodicu, treba im 1500 evra. I onda sam ja rekao, ovo stvarno još, znači, onako iz besa sam rekao domazet, hoću se učlanim i učlanim sam 1. aprila 1992. godine. Čekaj, to je april ili nije bilo? Da, to smo se posle šalili. I posle par dana već izabran za potpredsednika gradskog odbora. Ili zato što sam bio prelep, ili prepametan, ili zato što sam bio sponsor. Biće zato što sam bio sponsor. Tanja Bošković mi rekao da si političar s najlepšim očima. Hvala, ali ja sam, pitao si za rock and roll malo pre i za političare. To je bitno. To je naravno jako bitno, ali ono što čime se ja ponosim, to je da čak više i od bar polovine ministara kulture koji su od 90. do danas bili ministri kulture, sam više puta bio u pozorištu. Znači, potpuni fan pozorišta. Čak i ovi koji su glumci. Čak i ti koji su. Oni idu na svoje predstave. Čak i neki od njih. Potpuni fan pozorišta, ono, od 85. i 6. recimo. A to nije dobro za političara? Dobro je, znaš, to je... A čekaj, može da utiče negativno na tvoj način razmišljanja. Ne. Počinješ da razmišljaš kao običan svet. Pa zato... Fenomenalno. Pa bilo bi lepo da običan svet ide u pozorišta, a da ne gleda ove reality, džubre ovo što se zove reality, to kad neki ljudi nešto rade, što, a kad bi video svoje dete da to radi, verovatno bi ga ili šamaro ili bi pobegao. Što normalan čovjek ne radi. Ne. Sad me ovo interesuje, ne bi želeo da nam pobegne vreme, imamo, imamo relativno dosta još. Zoran Đinđić, htio sam o njemu malo više popričao. Privatno ste se družili. Malo se o njemu zna. Pa privatno ste družili zato što ste bili vezani. Ja nisam, naravno, on je stariji od mene. On je 52. godište. 8 godina. On u Beogradu, ja tada još uvijek u Nišu, ali smo taj prvi razgovor kad smo se videli to 92. godine prvi put, tad je ta razlika u godinama bila mala. Da. Tada još nosio repić, ali tako? Jeste. Skinuo je Miđušu. Ne, isekao je rep, a nosio je Miđušu još uvijek. I kulturološki smo bili tu, ne smo slušali istu muziku. Naravno, nisam ja čitao sve što je on pročitao, ali oko te literature koja je meni bila dostupna, kao nekome ko ne studira filozofiju, nego nešto drugo. Onda on sedeo, to je te večer, još par nas privatnika bilo za tim stolom, i on počeo nama da priča o poreskim zakonima i mi kažemo, čekaj, ajde pričaj ti o nešto što znaš, pusti to. Pusti to, ovo je praksa. O, mi znamo to, nego pričaj ti nama nešto što je nešto van toga, o budućnosti države, o demokratskim pravilima, institucijama i tim stvarima. Čovek koji je apsolutno bio svestan ono šta jeste, šta zna i šta može, enciklopedijskog znanja, ali stvarno bez pretarivanja. Čekaj, ovo treće mi, da li je bio svestan šta može, dokle može? Da. Tu je bio problem, dokle može? Dobro, uvek u politici moraš da dodaš još 20%. Aha. Ono što misliš da je realno, moraš da bi motivisao i druge i sebe da pođeš prema tome. Enciklopedijsko znanje i obrazovanje, ali kad nešto ne zna, onda pita. I to pita bez da ga je sramota. Znači, nemački, perfektno. Ali, recimo, postane gradonačelnik i on slabo govori engleski. Nikad ga nije učio, pod velikim opterećenjem toga što je učio nemački, pa to teško idu zajedno. On kaže, moram da naučim, recimo, kad je postao, negde u martu mesecu 1997. je postao gradonačelnik, moram do oktobra da naučim engleski da mogu da dam intervju za CNN. I onda je išao svako jutro prvo u Institut za strane jezike, pa onda na posao, učio. Terao nas je i maltretirao, i ove što govore mnogo bolje od mene, ali i mene, da pričam engleski uvek sa strancima, ono, u sve greške koje se... Ali je on oktobra dao, nije baš bio intervju, ali izjavao 10 minuta za CNN na engleskom.
sa teškim, ne srpskim, nego nemačkim akcentom, pošto mu je... Kao alo, alo, film, ono se... Ali je rekao sve šta je trebalo da kaže. Ja sam, kad je umro, naravno, bilo, kad je ubijen, naravno, bilo je puno situacija kad vidiš koliko ljudi poštuju njega. Pa recimo u Nemačkoj, neki skup, ja odem tamo kao premijer i onda počne se priča i o Zoranu i to su hvalospevi. Ja se naravno slažem sa svim tim i kažem, dobro, ali što ste ga vi toliko baš cenili posle? Znači, mnogo stranaca koji su posle postali veliki ljudi je studiralo u Nemačkoj, bili pod nemačkim uticajem, bilo zbog nauke, bilo zbog... Pa kaže, tačno je i to, ali Zoran Đinđić je govorio nemački bolje nego 99% nemačkih političara. Nemačkih političara. Nemački političari, kao i svi političari, kad govore o politici, govore sa 500 reči. On je govorio sa 5000 reči. Dakle, kad njega slušate da govori o politici, to je, onda, da li je Tolstoj, da li je Thomas Mann. Znači, i u tome je bio. Znao je da prihvati, da shvati da je pogrešio. Ja sam prvi put postao potpredsednik van njegove volje. Izbori za predsednika i potpredsednike Demokratske stranke, mislim da je 94. bila. On legitimno kaže, ja imam svojih 4 kandidata. Ne morate glasati za njih, samo da znate koga bi ja volao da vidim. I to je bio Miroljub Labus, to je bio Mile Perišić, Sloba Gavrilović i Gordana Čomić. Labus ekonomista, Mile Perišić, beogradski kozar, znaš ga. Da, Sloba izdavač. Sloba Srbije, nije on bio tad još. Nije, to ti je 94. On je kao da nije iz Beograda, nego da je uža Srbija i Goca Vojvodina, ovi moji s juga, a mi s juga i oni se organizuju i ja budem treći po broju glasova. Znači, ne, pobedi mi Slobu i Gocu, s tim što Goca ispade. Ona je peta i ne... I ovaj, ja očekujem sad da će ovaj nešto da... Ne, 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 sutra dan, e, dobrodošao. Pazi, to što si pobedio je dobro, ali to znači, manje svoj posao, više stranka, manje. Tako da je, apsolutno, jedan sekund nismo imali problem oko toga. Što sam ja bio kandidat protiv njegove volje. Niti sa Gocom, naravno, sa kojom sam drugar i dan danas. Teo bih da pređem onaj deo da nam, teo bih stvarno malo više popričamo o tome i oko njegovog ubistva, šta se tu događalo, pa kasnije odlasci u Hag ovih znamenitih ljudi. Tvoja saznanja, kakva su oko ubistva? Znači, imamo tu, postoji taj tehnički deo koga je ubio i tu nema nikakve sumnje. Ovi su izvršili? Oni koji su. To je dokazano. Imate u istražnom postupku i na sudu imate tri načina da dođete do činjenica. Jedno je izjava svedoka. Da. Drugo je priznanje izvršioca. Treće je materijalni dokaz. Za sve osuđene. Za sve osuđene postoje sva tri dokaza. Za tog Jovanović, Zvezdana, Zvekija postoji čovek koji ga je video. Nađeni su tragovi njegovog DNK nalaz na stvarima u sobi odakle je pucano i na oružju i pored oružja. I on je rekao konačno odakle je pucao, kad je kucao, što je potpuno bila proverljiva. On nam je rekao, on nam je rekao i gde, ne meni, nego naravno ljudima koji su radili istragu, i gde je puška, gde je ona nađena. Pa je onda rekao da ga je Milen Novaković koji je radio istragu, da ga je on naterao na to, da ga je on pretio njegovoj deci. Ja sam bio, samo sam jednom bio na suđenju zemunskom klanu za ubistvo Zorana Đinđića i to je bilo dan kad je svedok bio Milen Novaković. I onda kaže Zvezdan, vi ste meni, ovaj kaže, kako ti nije sramota? Jednom si u životu bio čovek kad si priznao to ubistvo. I šta sad hoćeš da pljuneš i na taj trenutak? Ja ne mogu da verujem šta čovek priča. Ipak je tu buljuk nekih ljudi koji vole ubistvo Zorana Đinđića, koji su se napili, koji su bili veseli kad je on ubijen, da čovek sutra izađe iz te sudnice bez zaštite. Ja ga pitam, zove ga posle dva dana, jesi živ? Mile, nisu te ubili ovi. Ma kaže, kao, ba kad? Znači, apsolutno je dokazano kako i gde je ubijen. Ostalo je nedokazano ko je inspirator, nalogodavac, politička pozadina. To se inače teško nalazi. Ko je inspirator i ko je politički stoji iza ubistva Kennedy-a, recimo. Alda Mora.
ovog švedskog premijera Palmea. Puno takvih gde se to ne zna. Zato što ne možete od ona tri načina. Svedok, priznanje, materijalni dokaz. Niko nije izdao pisano naređenje pa da možda nađemo... Niko neće da prizna, naravno, da je bio inspirator. I niko to nije video, neba to, to se teško radi pred svedocima. Ono što je moja, znači ide tu priča da je to zato što je rekao šta misli o Kosovu, šta je rekao šta misli o Republici Srpskoj, to je besmisleno. Znači on je rekao ono što je on govorio i mi pored njega godinama pre. Zašto bi neka velika sila ubila nekog sad u tom trenutku velikog čoveka jedne male države? Srbija je manja od pola Njujorka. Sad neko treba iz Vašingtona, iz Moskve, Pekinga, ne znam odakle, da ubije premijera zato što on njemu smeta zbog svetske politike. Ajde, budimo realni. Budimo realni. Koliko je tu ovaj... Što oni su ubili Miloševića? Pa on im je pravio veće probleme. Da. A koliko... Ili Tuđmana. Ili ne znam nekoga. A koliko je logično da ta grupica jedna tako... Sad se pokazao... Znači, sad je, da se vratimo na to šta je politika. Ja mislim, i to ne mogu da dokažem. Ali, po logici, znači, to nije dovoljno za sud ovo što ja govorim, ali po nekoj logici, ubili su ga, oni inspirisali su ubistvo, naručili su ubistvo. Ili su stvorili situaciju oni, da... Oni koji su imali, kojima je napravio najveće probleme, a to je klan Milošević. To nije samo porodica Milošević. Da. To su još dva, tri kruga oko njih. On je njima rasturio njihov Disneyland. I onaj Bambiland, ali i Disneyland u metaforičkom državu, smislu, gde su oni bili, ovaj je predsjednik, žena mu je pisac sa cvetom u kosi, genije. Daj da ne pričam sad o deci, znaju svi šta je to bilo. I sad dođe neko s miđućom uhu koji, ono, da li je Srbin, da li nije Srbin, da li je nema stradala na te glupe, i razbijeti taj cirkus i napravi od toga jednu, od toga što, od tog tvog ludačkog Disneylanda nešto što je počelo da liči na normalnu državu. I ja sam 99% siguran da je to klan Milošević. Ne znam ko, precizno, da li je to Slobodan, Mira, Pera Laza ili neki general njegov, ili neki policajac njegov, ili neki finansijer njegov, ili ne znam šta. Oni su imali motiv i oni su imali direktnu komunikaciju sa Legijom i tom ekipom. Znali su se. I treća stvar, oni su imali dovoljno novca, keša, da plate to. Ne mogu da dokažemo ovo, ali mi to liči kao najlogičnija. I postoji još jedna koja se isto plasira. Ja poštujem i tu priču. Ima ona o Koštunici, što je bez veze. Čovjek nije obavešten još o masi drugih stvari, a kamoli da on organizuje tako nešto. A da su sami ti zemunski klan i ta ekipa i JSO u strahu od Haga. Da. Ali su oni bili dovoljno pametni da trebali da znaju da to neće rešiti njihov problem. Mi smo inače spremali hapšenje cele te ekipe. I čak je bilo na jednom sastanku razgovoran, je li tako, nekoliko dana? Zaštićeni svedok, to se radilo mesecima. Zašto to nismo radili posle 5. oktobra? Zato što nismo imali snage. Mi ne kontrolišemo vojsku, ne znamo s čije strane će da stane vojska, da li sa njihove ili sa naše. Vojsku kontroliše Koštunica i Crnogorci, ne Milovi, nego ovi drugi. Policajci, kad je Jusovo pravio onaj protest, onu pobunu, ja razgovaram sa Gurijem, Zoran, tu isto. Da, žandarmerija. Kaže, Guri, kako da ih hapsim oko toga? Mi smo ratni drugovi. On je meni spasio život, ja njemu. Naši ljudi se znaju. Ne mogu ja da naredim mojima da žandarmerije da pođe na JSO. Dva sata posle Zoranovog ubistva i došli i Guri i ja smo bili. Ja pitam sad, kaj sad je drugo. A reci mi, je li svojevoljno otišao Zoran da razgovara sa pobunjenom jedinicom? Ne, to je, on je bio na polju negdje u Americi. Da. Oni su počeli protest. Protest je podržao Koštunica odmah, rekavši da lekari sindikalno protestuju sa stetoskopima, a vojnici sa... Samo što su imali atomsku bombu sa helikopterima, hamerima i oružjem, što je podrška politička, odmah dobijaš. I ne samo Koštunica, ali neću da sad podsjećam na neke ljude, znaju oni.
koji su... To su vaši iz DOS-a? Isto iz DOS-a, naravno. I dolazi, ja sam kao formalno nadređeni ministar, zvao telefon, niko neće da mi se javi iz SOA, naravno, na telefon. Poslao dopis, naravno, neće da prime. Dolazi Zoran i idemo da se vidimo sa njim. Šutanovac je bio tad moj savjetnik, recimo, mlađi. Stanovali smo blizu i sad da ne bi ja dizao obezbeđenje, sve to, ja kažem, dođi ti po mene kolima i odemo u vladu, uđemo u vladu, jedan debeli policajac samo stoji, pošto su ovi povukli, JSO je povuklo i obezbeđenje vlade. Svoje ljude sve. Tako je. Gde su ljudi pa kao povučeni, onda ono, dignemo paniku i svi, nešto malo ljudi koji su bili u Saveznom ministarstvu su odmah pozvani da dođe tu da rade svoj posao. Zoran, naravno, konsterniran s tim cijelim stanjem, te taj Dušan Mihajlović, pošto treba dođi iz ministarstva do vlade, ministarstvo je na kraju ili na početku kneza Miloša, do vlade peške možda dođe za 5 minuta. Nema ga sat i po. Dolaze oni Sreten Lukić i kažu, ne možemo im ništa. Ne znamo kako će da reaguje vojska, ne znamo kako će da reaguje žandarmerija. Guri kaže to što kaže. Kaže Zoran, pa dobro, ako ne možemo, ako neće Muhamed Breg, onda će Breg Muhameda. I otišao je tamo. Jesu oni bili fair prema njemu tamo? Pa mislim, nije bio... Zato što je bilo raznih posleda, da su ga kao i ponižavali. Nisu ga ponižavali, sama ta pozicija da je jedan premijer jedne države. To je već poniženje. Mora da ode na noge nekim tamo specijalcima. To je... Mi smo i nakon toga rešili i onda čekao se trenutak da mi budemo sigurni, ne treba nama vojska za obračun sa kriminalom. Ali ne znamo, ponavljam, čije strane je ona. Jer ima kontakta da je kod Ace Tomića bio ovaj, bio onaj, bio... To je ministar vojne obavešta. Da, šef vojne obavešta. Pa da mu je bio jedan Zemunac, drugi Zemunac, to nešto kuva muva. I onda je, ja mislim, 16. ili 17. mart te 2003. godine je trebalo da bude konstitutivna sednica parlamenta državne zajednice Srbije i Crne Gore, gde se bira savjet ministara Srbije i Crne Gore, gde ja treba da postane ministar odbrane. Ja sam drugi čovjek te stranke u tom trenutku. Sa zadatkom da radi 7, 8, 10, 15 dana, vidim stanje u vojsci, ako treba se izvrše kadrovske promjene, da budemo sigurni da neće biti s druge strane. Već sam imao spisak generala koji idu u penziju, svi. Znači svi. I spisak pukovnika koji postaju generali da bi smo resetovali vojsku od naslaga 90-ih. Nisu oni svi ratni zločinci. Skoro niko nije od njih ratni zločinac. Ali oni nose taj teret od toga. I lakše je i njima, i nama, i državi da ih sklonite u penziju. Pa sad, idu istrage. Ako si ratni zločinac, ili ti sudimo ovdje, ili ti sudi Hag. Ako si muvo krao, i za to se... Ako nisi ništa, dobit ćeš privilegiju, postat ćeš nastavnik u vojnoj školi. Fakultetu bezbednosti. Znači, to se tako radi, inače, kad su revolucije, čak i kad su mirne. I znači, trebalo je u ponedeljak da ja to postanem. U 7 dana pre toga, isto ponedeljak, sedimo kod Mičuna sa Đukanovićem i Crnogorcima da se dogovorimo oko diplomatije, ko će šta gde da pokrije od ovih važnih. I Zoran kaže, već su otišli Crnogorci, sad i mi pijemo kafu pa da pođemo, on kaže, inače, ovo iz Slovačke, to je Čume, je potpisao priču, ceo iskaz, imamo sve sad uslove za početak akcije, samo se čeka da ti središ vojsku, znači se, kad nisi išao u vojsku, bar sad da budeš ministar, i da središ to za 15 dana i da počnemo. Ja kažem, okej. I onda tu je još jedan detalj koji nema veze sa tim, popijemo kafu, treba već da pođemo, dolaze one žene, nisu konobarice, nego da što čiste tamo. I to je već prošlo pola noći. I Zoran ustaje, još nosi štake. I jedna pravi neku bolnu grimasu i kaže jedna gospođa, kako vam je li boli? A on kaže, pa boli, ali mora se trpi. Ja sam evo čitao da je Kennedy od 18. godine imao problem sa leđima zato što se kupao nekad kad je bio mlad u ladnoj vodi, pa eto, pa istrpeo ceo život. I kaže, gde si njega našao za primjer?
On ubijen sa 40 godina. Za nekoliko dana presvoj. Da. I onda je to posljednji put da sam ga video. Sutradan me je zvao da mi kaže da za proslavu 200 godina srpske državnosti. Da, on je obećao ovom Batiću da Batić bude šef odbora za proslavu, bez obzira što to pripada, naravno, premijeru, pa da ja podržim to, pošto on će da ide negde, Zoran putuje, pa reku da ću. Neću, ti će da budeš, ne baš budeš. Mislim, poštem ja Batića, ali to je, što da budem ja, što da bude Batića. Znači, ti ćeš da budeš, da, brajde, pusti, nema veze. I to je posljednji razgovor naš, to je utorak. Sreda, ja se već spreman za to, za drugo ministarstvo, ne idem više u ovo ministarstvo, bilo sam odbor. Idem u stranku tamo u konsultacijama s ljudima za, ne za generale, nego za onaj stav koji treba u ministarstvo za savjetnike za to. I tog dana je moj supruzi rođendan, koja radi tada kao republički sekretar za zakonodavstvo u zgradi u Nemanjinoj gde je Zoran. Dolazi po mene kola da me voze u stranku u Krunsku. Prolazimo pored vlade. Tamo je uvek galama neka, uvek neki ljudi, uvek neke kamere, uvek 100 ljudi nešto traži, hoće, neće. Potpuno normalna situacija, bez obzira što je gužva. Ja prolazim, zvoni telefon žena. Treba da mi javi, jel idemo, gdje idemo da slavimo, sa kumovima, jel kod nas dolaze ili idemo negdje na piće. I kažem, ja gde? Ona kaže, pucali su na šefa. Znači, a ti već ispred? Ja sam na uglu Nemanjine i kneza Miloša. A mi treba 5 sekundi da ukapiram, da kažem, šoferu vraćaj nazad. I okrenuli smo se onda kod Nenoslavije, nego onda kod Vojne akademije. I ulazim, to je bilo 7-8 minuta posle ubistva, možda 10. A kamere i ljudi su bili, trebalo je da dođe švedska ministarka inostranih poslova, Anna Lind, koja je ubijena inače i ubio je Srbin. Posle par godina, to nema veze. Ja ulazim u dvorište vlade, tamo još uvijek drže puške okrenute prema... Tamo gde je pucano. Prema, kako se zove, geozavodu, odakle je pucano. Ulazim na ta peta vrata, naravno svi oko mene da me zaštite, i ulazim i vidim lokvu krvi veličine ovog stola. Utrčavam u hodnik, trčim do kancelarije, tamo je Biljana Stankov, sekretarica. Mislim, jasno mi je kad sam je video. Gde je Zoran? U urgentnom centru. To je drugi dokaz da nema šanse da preživi. Čim je tamo? Jer po protokolu se premijer vozi na VMA. Znači, išli su ono što je najbliže. Ali ovo je, da, ovo je bilo najbliže. Vraćam se u kola, za 3 minuta smo u kliničkom centru, urgentom. Tamo je Joe Bajec, Đorđe Bajec, direktor, naš drugar stranački, iz Oranova i moj. On kaže, nema šanse. I u tom trenutku izlaze iz jedne ambulante, provoze Zorana i tad sam ga poslednji put video. Još mu nisu stavili čaršav preko glave, ali vidi se da je to belo lice. I kaže, Joe, kaže, ulazna rupa je ogromna. Ako ima nešto dobro, umro je u sekundi. Znači, nije osetio. Da, nije se učestio. Umro. Šta da radimo? Pitam, ovo je drugi, kako se zove, obezbeđenje. Kaže, on će da preživi, imao sreće. Njemu je prošao metak, Verulović prošao je metak kroz stomak i promašio sve važno. Tako da je on imao sreće. Sada radimo, pa kaže, radite sve što je po proceduri. Onda tu sam, ostajem tu, dolazi Ružica, dolazi Zoranova majka. Na sreću se tu pojavio Čedin Tast, budući, koji inače lečio Đinđićevu decu, pedijatar. Nemo se sjetiti kako se zove sad, lekar, koji je već bio tu. Ja sam rekao, molim te, ti im kaži, ja ne mogu da kažem. I onda je bilo prvo, aj primite nešto za smirenje, pošto i mi smo primili svi kao nešto. Međutim, ne možeš da lažeš majku, pa ni ženu. Sve je bilo jasno. I onda je bilo jasno i to stvarno...
situacija kad shvatiš da su neka deca izgubila svog oca, da su neki ljudi izgubili svog rođaka, da su neki ljudi izgubili svog prijatelja, ali vidiš da je nacija izgubila, pa ako hoćeš i civilizacija, izgubila jednog čoveka koji je toliko po dobru, pozitivno različit od nas drugih, da je to rupa koja je veća nego... To je pokazao onaj dan kad je bila sahrana, kakav je muk bio u Beogradu, koliko je ljudi bilo na ulicama. Bitan mi je ovaj deo oko odlazaka u Hag. Sad se, ja znam, postoje obaveze, potpisane međunarodni sporazum i ostalo. Kako se osjeća čovjeka Šaljorin za koje zna da su bili heroji, borili se za svoj narod, patriote? Pa, imaš heroje i imaš neke druge. A ja ti govorim za ove koje šalješ, govorim za ove koje šalješ. Imaš i heroje i neke druge. Govori ti znači, za heroje. Znači, ajde ovako prvo, da ne ulazimo ko je ko? Ti i ja sad u to da ocenjujemo ko je heroje, to je istorija. Ali, Milošević sigurno nije bio heroj. I meni je žao što smo morali da ga isporučimo. Bilo bi pravednije da se sudi ovde i da završi u Požarevcu, ne u grobu, nego u zatvoru. Meni se predao Martić. Kako to ide? Jednog čovjeka zvao jednog advokata s kojim je bio blizak. Bio je tamo negde na Jelici, planini, i rekao, hoće se predao. I pošto je ovaj znao mene, lakše mu bilo dođe, znao je i Zorana, nego lakše mu bilo dođe do mene nego do... Zoran, on mi je rekao i mi smo se dogovorili kako ide za Hag. Šljivančanin, tvoj rođak, je bio jedan od trojice iz Vukovarske trojke. Da, Rodić, on... Dvojicu smo uhvatili tako što su ih izdale žene. Nemoj da pričaš. A tvog rođaka tako što je nađen je gde je. Neki su pokušavali paralelno sa nama da vode pregovore sa njima, da ne pričamo o tome, to je ružna stvar. On je uhapšen zato što je bio na poternici, naša međunarodna obaveza. Ne, pa da naravno to treba. A drug Milošević je prvi tu međunarodnu obavezu Jugoslavije, odnosno Srbije, potpisao i sprovodio sa onom dvojicom koji je isporučio još 1997. To si zaboravljaju sve. Koga smo još mi isporučili? Nikoga. Samo te pitao. A za generale i za heroje? Za ljude za koje sam ja mislio, nemoj da su heroji, dovoljno da su pravi ljudi. Ja sam bio svedok odbrane, Srete Dulukića. Svedok odbrane. U Hagu? U Hagu. Išao u Hag da branim Sretena Lukića od Haške optužnice. I da kažem da tu on, po mom saznanju, posrednom, ništa nije bio odgovoran za ono što se dešavalo na Kosovu. Neki drugi su bili odgovorni za to. On je formalno bio šef policije za Kosovo, ali bez mogućnosti da operativno to radi. I znam šta je radio od 5. oktobra na ovamo i u borbi za otkrivanje ratnih zločina. Kriminala generalno i za ratne zločine. I da ja verujem njemu isto kao sebi da je on čist. Za Perišića takođe. Generala, da. Za Perišića sam imao, ne samo ja naravno, bilo je puno svedoka, imali smo sreće, on je oslobođen, nažalost, Sreten Lukić je skoro 20 godina, je potpuno čist čovek, osim što je slučajno bio formalno na nekom mestu. Mislim da je negdje u Švedskoj ili gdje li je, ili još u Norveškoj u zatvoru. Ja se nadam da će sačuva zdravlje, da se vidimo kad izađe od tuda. Druge, ja sam odbio da isporučim. Odbio sam da primim u ruke papir od Karle Del Ponte lično. Kad mi je došla za Pavkovića, Lazarevića i ko je bio treći? I Sretena Lukića. Dolazi mi Karla Del Ponte kod predsjednika vlade Srbije i da mi papir koji ima... Dolazi kao onako kurir. Formalnu grešku i ima suštinsku grešku. Ima dve formalne greške. Prvo, nisam ja nadležan za to kao šalter, jer postoji u saveznoj vladi, u vladi državne zajednice neko ko je za to odgovoran. Tad je to bio Rasim Ljajić. Da. Ko je isporučivo te ljude tamo, a ne ja. Mislim, nije, a to i on. On je morao to da uradi. Prvo, nisam ja šalter. Drugo, piše State Unit Jugoslavija. Državna zajednica... Ne. Mi smo državna zajednica Srbije, Crvena, nemate pojma kako se zove država. A tražite da ne? Tražite da ne. I suštinska stvar, ovo je tehnička. Ja sam bio prisutan, to je kažem.
kad ste vi i Đinđić, gde smo mi vama dali spisak, 100 ljudi, koje mi hoćemo da postavimo na odgovorne funkcije u državi. Policija, vojska, ministarstva. Za koje je moguće da vi sumnjate da su učestvovali u vršenju ratnih zločina. Pa ćemo sigurni da ne uzimaju ljude. 100 ljudi smo vam dali. I rekli smo za koga sumnjate. I recite nam, mi nećemo da ga stavimo dok se sumnja ne potvrdi. Ili na tom spisku su bile i njih trojica. Da li ste našli neke nove činjenice? Ne, nismo. Ne može. Ne može. Za Gurija su pričali i sad. I on je bio na tom spisku. On je sad u Srpskoj napravnoj stranci, ali ovo je... Je li Šešelj bio na tom spisku? Nije. I Šešelj, inače, nismo mi isporučili u Hag. On je otišao sam. On je otišao sam. Da. I da se zna da je on mesec i po dana pre nego što je objavljeno da je on na optužnici, on znao da je na optužnici. I da se zna da sam mu ja to rekao po nalogu Zorana Đinđića. Jer mi smo znali i onda sam rekao Zoran, idi mu kaži da će da pokrenu to, da ćemo mi naravno da ga hapsimo ako... Ako dođe tako. Ako ne, ali ima mesec dana da on vidi šta će. Bar bi to trebalo da poštuje kad laje Zorana Đinđića pokojnog. Danas. Kažem, kad si bio tamo kao svedok, jesi posetio ove naše neke... Ne, nisam mogao. Nisam mogao da... Kao svedok posebno ne mogu da ih posetim. Te koje sam ja hteo da... Koje bi možda hteo da posetim. A vidio sam se sa Sretenom u sudnici. U sudnici nismo mogli da priđemo jedan drugom. A sa Perišićem sam vidio kad je slavio pobedu na tribunalu. I sa Šljivančaninom sam se... On je nešto malo odslužio. 8 godina. Nije malo. Malo u odnosu na ove druge, ali naravno svaki dan je mnogo. I ja sam bio... Već sam izašao iz politike, ono prvi put. I bio sam u Košarkaškom savezu u upravnom odboru. Neka utakmica, idem ka VIP loži i vidim njega drugi, treći red iza VIP loža. Njegov sin igra. Da. Prvi put vidim čoveka uživa. I ja kažem, čekaj, ne mogu ja sad da prođem tu ko, što bi rekli, slina, ne mislim na ministra, nego nešto drugo. Ja napravim još 5 koraka, pođem prema njemu, spreman na sve, da me pljune, da me udari, da mi čovek ustaje. Ruku ja njemu, ruku ja meni, jedan muški stisak. Si dobro, dobro sam. Svako radio svoj posao, jeste. Nismo mi postali prijatelji, nismo mi... A ko je pitao ovo, svako radio svoj posao? Ja. On sad kaže, jeste. Kaže, jeste. Znači, nismo mi srećni. Ni on, ni ja. Kao što imamo, evo opet sam zaboravio, moj Nišin general. Lazarević. Laza. Laza i ja smo sarađivali u vreme bombardovanja. Ja Lazu smatram svojim prijateljem. Ako ne prijatelju, onda bar mnogo više od poznanika. Ali on je osuđen za ratne zločine. I on je odslužio kaznu. Ali ne možeš od njega sada praviš predavača na fakultetu. Ako ima... Ja ću njega kad ga vidim na ulici, da mu se javim, da priđem, da se izljubimo. Ali to ne znači da ja time stavljam... Anuliraš ono to. To što ja mislim o presudi njemu, to je potpuno druga stvar. Ali on je osuđen. Kao što čovek koga sam ja branio u Hagu, Sreten Lukić, kad dođe, ja ću biti, kad izađe, bit ću srećan bar pola u odnosu na njegovu familiju. Ali on ne može sutra da kaže ja sam veliki i on to neće da uradi. Znači, moramo to da shvatimo. Nemoj da mi pričate da je Karadžić heroj. Nemoj da mi pričate da je Mladić heroj. Po čemu? Šta su oni uradili? Čime mogu da se ponose? Da se setimo i oni koji ih danas veličaju da su heroji, šta su o njima pričali pre, recimo, 96. godine, kad su odbili njih dvojica Miloševićevu, onu priču o miru, bio je jedan mirovni sporazum koji su odbili tad. Pa šta je tada o njima pričao Šešelj i Vučić? I Miloševićevi svi. A mi smo išli tada, pokušamo da... Zoran Đinđić išao na Pale ne da jede vola, nego da pokuša da nađe neki način da se nešto uradi. Pa šta su pričali oni tad? Predsjednik Republike Srpske je tad tražio njihovo hapšenje.
Ja razumem da ljudi promene mišljenje, ali daj da to mišljenje, jedno je emocija i to mogu da razumem, a drugo su činjenice. Znači, ja ne znam ni jednog heroja koga je vlast u kojoj sam ja učestvovao, a to znači od 2000. do kraja 2003. godine, isporučila Hagu. Kako je bilo to, ostalo je najjasno, ta odluka da se Milošević isporuči? Vi ste morali svako od vas da potpiše da ne. Ne. Pošto je dobilo novina kao maltene krimi roman. Ne. To je, ne znam čija ideja, da li Zoranova, da li nečija. Čisto se vidi razmišljanje. Da mi tu vidimo, da uradimo i mišljenje, naravno. Da se vidi kako, ko misli. Formalno tu ne znači ništa. Njega šalje nadležni tužilac, konačnu odluku donosi Ministarstvo pravde. Tačka. Kao za svaku drugu isporuku. Kao što je, recimo, trebalo da uhapse, da Vučić i njegovi uhapse Tačija čim ga vide negde. Pošto je ona naša poternica. Da. E, i obrnuto važi isto. Ili ovaj Bugarin koji je kupio srpsku fabriku stakla Paraćin, kome Toma Nikolić igra na veselju zbog kupovine fabrike, on je na poternici Bugarskoj, Interpolovoj, 10 godina. I mi ga skrivamo, ne znam zašto, 7-8 godina. Ali da ne poredim njega sa... Znači, to je, zna se kod on... Niti Đinđić treba to da potpiše, a kamoli niti Koštunica. Nije nešto bilo kao ono neko neformalno... To je bilo da mi kažemo da smo mi saglasni da podržavamo u političnom smislu. Jesu svi potpisali? Bilo da kao Koštunica nije potpisao? Nije sigurno Koštunica potpisao. A on je potpisao da nikad neće da isporuči Miloševića Hagu. Što inače nije smeo da napiše. Sad mi interesuje, ovo mi je interesantna priča kad pominješ Momčila Perišića. Ono što se dogodilo je to je posle ostalo kad je uhapšen u onome u Romeo i Juli. Šta je to bilo? Da, na Ibarskoj. Da. Šta je u stvari, šta je to bilo? Pa to je jedna onako fleka koju ne treba pričati. Znači on je imao nedozvoljene kontakte sa predstavnikom CIA u Srbiji koji je bio javni predstavnik CIA, znači on nije bio tu tajno, tako je, i on je mogao s njim da priča tako da mu dođe u kabinet, a ne da se krije neko. Da. A tamo ima jedan deo gde se vade neke pare. Da. I što kažu, od kad su stari Feničani izmislili novac, mnoge stvari su lakše objašnjive. Nema više problema. To što je on pričao tamo, to nema veze. To je ogovaranje. Ogovarao je najviše Koštunicu s pravom, 99% tačno to što je rekao, mada je bez veze to da pričaš za pozicije potpredsjednika vlade Srbije. Pa i nas druge, neke imenom, neke ne. Ali ste se prepoznali, jel? Pa bilo je jedno filmsko veče kod Koštunice gdje je Aca Tomić pustao taj film. Da, ste gledali svi? Pa da. A kako su oni, jesu oni znali da će ići tamo ili pratili su ga? Naravno. Pa ne, oni su pratili ovog iz CIA. Da. Što je normalno. Dobro. Pa ja sam ih pratio. Dobro. Naravno. Onda kažem jedan, i to, oni su ga opratili, videli da ovaj upao u to. Ono što je trebalo da uradi služba, to je da kaže Zoranu kao šefu vlade, gde je ovaj potpredsjednik, šta on radi, da mu ovaj ili da ga smeni, ili da ga pošalju u zatvor, ili da ga išamara, ili da mu ne znam šta radi. A znaš zašto? Ali samo ti kažem jednu situaciju, to kad naravno se prati. Odem ja u Hrvatsku kod Šime Lučina, ministra unutrašnjih poslova, zvanična poseta. Posle 100 godina odem ja u Hrvatsku. Bio sam 1991. pa 2002. I sad ima tamo dnevni red, pa 8. tačka je različito. Ja kažem, Šime, ali ovo znači razno ono što... A da kaže, jeste to, znači, promenili su i to. I sve se to završi, taj formalni deo. Odemo u restoran Stari Puntijer na Sljemenu. Svečani ručak. Ja kažem, vi ste fenomenalni. Poslednji put kad sam bio u Hrvatskoj, bio sam u tom restoranu. Kako znate gdje sam bio? Eko ovako, šta vam kaže? Ali to je manje važno. Pričao mi sad onako o politici. Ja sam ukinuo vize za hrvatske državljane, jer to bilo u nadležnosti ministra, zbog naravno Srba iz Hrvatske, a on nije mogao to da uradi jer to je tamo u nadležnosti vlade. Pa kao je za 6 mjeseci ćemo... U svakom slučaju, posle pola sata daje mi iz obezbeđenja mi daje telefon, moj zove vas neko, ja gledam, e, Zoki, gde si? Rekao, evo mi u Zagrebu. A, u Zagrebu, dobro. Radovan ovde. Rekao, koji je Radovan? Radovan Karadžić, kako. Rekao, ej, ajde zvaću te sutra, molim te, zvaću te. E, kaže, sutra, zove me, nešto je važno.
Šime, ti kažem, pošto me slušaš, naravno, kao što ja tebe slušam kad si u Beogradu, telefon. Zvao me doktor Radovan Karadžić, a to je moj školski drug. Da, ne onaj... Iz gimnazije koji je šef patologije u Niškom kliničkom centru. I samo proveri, nije onaj, nego... Jel proveravao? Nije. Ne znam. Zašto ste pitao... A stvarno je bio moj drug. Oko momča Karadžića, zašto ste... Oko momčila ovoga... Perišića. Jel se pričalo da je u stvari oslobođen u Hagu, da to ima direktne veze sa ovim, sa vezama? Da ne ulazim ja sad, moje svedočenje u Hagu je ono šta sam ja čuo o tome šta on radi pre 5. oktobra kada sam ja bio građanin. Da. Znači, bez neke mogućnosti da znam direktno šta se dešava. Ja sam rekao da to ljudi sa ratišta koje sam ja sretao, da je on bio častan oficir, da je on radio svoj posao. Naravno da je bilo žrtava od nekih bombardovanja, da je to urađeno po međunarodnom ratnom pravu, da ja ne znam ništa loše, a da ne pričamo o nekim drugim stvarima u Srbiji, da je to bio potpuno, da je se isuprotstavio Miloševiću odavno, a da je od 5. oktobra na ovo bio dobar saradnik. I potpredsjednik vlade. Tako je. Tako da, Hag sigurno nije sud koji je, da kažemo, primer savršenog pravosuđa. Budimo realni. To nema nikakve sumnje. Da, ko utiče na njega? Pa naravno da su uticali i sa jedne i sa druge strane. Da li je Momčilo Perišić mogao da Amerikancima oda neku veliku tajnu? Ne. Sigurno? Apsolutno. Koju tajnu? Pa bio načelnik generalštaba. A sve znaju. Ma znaju pre nego što se desi. Drugo, ajde da kažem jednu, zbog čega će mnogi da mi kažu, koji rat smo mi to dobili? Evo sad hoće da se vrati služenje vojnog roka. Ok, ti se služio vojsko, ja sam igrom slučaja nisam mogao. Zbog povrede te, bolesti. A šta smo mi dobili od te? Koji rat smo mi dobili od 45. Od 45. smo dobili samo jedan mali sukob. I to je na jugu Srbije 2002. godine, koji je završen našom pobedom tako da se nije ponovio. Naravno da nam treba profesionalna vojska jer je jeftinija, efikasnija i treba da bude rasterećena političkog uticaja. A moji sinovi će naučiti da spremaju krevet, bit će mnogo bolje. Ako je to cilj, nek se ožene ranije, pa će žene da ih nauče da spremaju krevet. Dragi, Zoran Živković bio gost emisije Bez kočnice. Inače, voziš Bez kočnice ili si... Kažu da vozim ludo. A za to nema nikakvih dokaza. Samo još 20 sekundi. Zašto ne volim pravnike? Ne zato što mi je žena pravnik. Ne zato što političarima uvek pravnici prave problem pa kažu ne može to po propisu. Nego zato što sam imao 12 udesa u svom životu. Za 10 su bili krivi drugi. Svi su bili pravnici. To je jedna zavera pravnika protiv mene. Pravnici, vidite da su radili od njega. A inače, primetio da su u emisiji da si koristio dosta kočnice i hvala ti zbog toga, pošto poštuješ televiziju, da ne bi kratili. Doviđenja tebi. Poštovani gledalac je bio Zoran Živković, naredni put neko isto ovako interesantno.